Druga knjiga Samuilova, poglavlje 20. Propast vođe Seve, Joab ubija Amasa, sluge Davidove. Onda se desi nevaljao čovek, dakle kad je David bio vraćen u Jerusalim, onda se desi nevaljao čovek po imenu Seva, sin Vehrijev od Venijamina, on zatrubi u trubu i reče: mi nemamo nikakav deo sa Davidom, ni nasledstva sa sinom Jesjevim, svaki u svoj šator, o Izraelju. Imali smo Avesaloma koji se pobunio protiv Davida, i sada ima neki Seva koji, eto, iz Venijaminovog plemena, iz tog Venijaminovog plemena je stalno nekakvo zlo dolazilo. Tako svi Izraeljici odstupiš od Davida, dakle ne baš mali broj, 10 plemena, i otidoše sa Sevom, sinom Vehijevim, ljudi pak od Jude držaše se cara svojega i otpratiše ga do Jordana, do Jerusalima. A kada car David dođe u kuću svoju u Jerusalim, uze car 10 žena inoča koje beše ostavio da mu čuvaju kuću i metnu ih u zatvor gde ih hranjaše ili ne legaše s njima, nego ostaše zatvorene do smrti svoje i življahu kao udovice. Potom reče car Amasi: sazovi mi ljude od Jude do 3 dana i nađi se ti i ti ovde. I otide Amasa da sazove narod Judin, ali se zabavi preko roka koje mu beše određeno. A David reče Avisaju: sada će nam Seva sin Vehrijev činiti gore nego Avesalom, nego uzmi sluge gospodara svojega i goni ga, da ne nađe za se koji tvrdi grad i ne umakne nam iz očiju. Dakle, taj Seva koji se pobunio odma još, to je sad sledeća pobuna, ili bolje rečeno, koja je tu napravljena, državni udar, sledeći državni udar, ovaj se još nije završio, odmah se sledeći javlja. I sad David kaže: uzmi da ne nađe neki i da nam ne pobegne. Tako za njim izidioše ljudi Joavovi i Hereteji i Feliteji i svi junaci, izidioše njih 600 iz Jerusalima da gone Sevu sina Vahrijeva. A kad bijahu kod velikoga kamena u Gabanu, srete ih Amasa, a Joav beše opasan preko haljine koju imaše na sebi, Jozgo beše pripasao mač uz bedricu i korica, i kada dođe mač mu ispade. Tada reče Joav Amasi: jesi li zdravo, brate? I dohvati se Joav desnom rukom svojom brade Amasi da ga poljubi. Amasa ne uzimaše na um mača koji beše Joavu u ruci, i on ga udari njim pod peto rebro i prosom u creva na zemlju, te od jednoga udarca umre. Potom Joav javi se i brat njegov otidoše u poteru za Sevom sinom Vehrijevim. A jedan od momaka Joavovih stade kod njega i reče: ko ljubi Joava, ko je Davidov za Joavom? A Amasa se valjaše u svojoj krvi nasled puta, i videći onaj čovek gde se ustavlja, sav narod oduče Amasu s puta u polje i baci haljinu na nje, da kad vide gde se ustavlja svaki ko najđe na njega. Jer sva ta vojska, svi su gledali šta je sad s ovim čovekom dole, i kad bi uklonjen s puta, prođoše svi za Jovom da teraju Sevu sina Vehrijeva. I on prođe kroz sva plemena Izraelova do Avela i do Vetmahe sa svijem vinarima koji su ukupiše, te iđehu sa njim. I došavši okoliše Avel Vetmasi, iskopaše rov oko grada, tako da stajahu pred zidom, i sav narod što beše sa Jovom navaljivaše da obori zid, pošto je to bio utvrđeni grad. Tada mu viknu jedna mudra žena iz grada: čujte, čujte, kažite Jovu, pristupi ovamo da govorim s tobom. I kad on pristupi k njoj, reče žena: jesi li ti Jov? A on reče: jesam. A on reče: poslušaj reči sluškinje svoje. A on reče: da čujem. A ona reče govorići: o starine se govori, valja pitati
valja pitati u Avelu i u Danu i tako se izvršiše. Ja sam jedan od mirnijih i vernijih gradova u Izraelju, a ti hoćeš da zatreš grad i to majku Izraelju, zašto hoćeš da proždreš nasledstvo Božje? A Jov odgovori reče, sačuvaj Bože, neću da proždrem ni da raskopam. Nije tako, nego je jedan iz gore Jefremove po imenu Seva, sin Vehrijev, podigao ruku svoju na cara Davida, dajte samo njega pa ćemo otići od grada. A žena reče Jovu, evo glava njegova i baciću ti je preko zida. I žena otide k svemu narodu sa mudrošću svojom i odsekoše glavu Sevi, sinu Vehrijevu, i baciše je Jovu. On zatrubi u trubu, te se raziđoš od grada, svaki u svoj šator, a Joav se vrati u Jerusalim k caru. I beše Joav pod svom vojskom Izraelovom, a Benaja, sin Jodajev, beše nad Heretejima i Feletejima, a Adoram beše nad Dancima, a Josafat nad Ahiludov beše pametar ili onaj koji je bio savjetnik, Seja pisar, a Sadok i Avijatar sveštenici, i Ira Joarin beše knez Davidu. Vidimo kako se stvari odvijaju. Jedna pobuna se još nije završila, pojavljuje se, dakle, Seva, taj koji je hteo da napravi ponovo pobunu Izraelja protiv Davida iz Venjaminovog plemena, odakle je bio i Saul. Međutim, vidimo da on platio glavom tu svoju pobunu. I jedna mudra žena je, pa bacit ćemo njegovu glavu, bolje njegova glava nego ceo grad da bude spaljen i uništen, i tako je bilo. I kada je reč o vlasti i o rukovođenju, tu je velika pohlepa, velika jagma za vlašću, zato što vlast donosi novac, donosi moć, donosi kontrolu, donosi sve ono što ide sa njom, naravno i odgovornost, ali u ovom vremenu vidimo da nema nikakve odgovornosti, samo moć, novac i kontrola, i niko ne odgovara ni za šta je uradio, niti kod nas, niti bilo gde u svetu, i kao bit će kažnjeni na izborima, kako da ne, strašno su kažnjeni, tako da ovo vreme i ovi dani, ova situacija je takva bizarna, konačno bizarna, ali Bog će konačno imati poslednju reč za sve ono što se zbiva, i važno je stajati na Božoj strani i ne učestvovati u pobuni i ne organizovati pobunu i ne baviti se svim tim stvarima u odnosu na Boga, na njegov plan spasenja. Jer vidimo da se danas svet pobunio protiv Boga, protiv Božjeg plana spasenja, i svi ti koji su ustajali u to vreme su takođe bili pobunjeni protiv Boga i protiv plana spasenja, zato što su hteli nešto svoje da izguraju. Danas vidimo da je celi svet u pobuni protiv Boga i njegovog plana spasenja, gotovo svi vladari, knezovi, upravitelji ovoga sveta, ali se svemu tome veoma, veoma kraj približio. Veliki sili naš Bože, hvala si vam, moći čast, neka ti je što si nam otkrio sve ove detalje, da vidimo kakva je borba i koliko je žestoka borba oko tvoje reči, oko plana spasenja, oko onoga što si ti dao da se donese spasenje za ljudski rod. Ti nas blagoslovi, jer živimo u potpuno identičnoj situaciji kakva je bila i onda. Blagoslovi nas da budemo na tvojoj strani i da ne pristanemo uz zloga i uz zlo, nego da se držimo tebe i tvoje istine, a tebi slava, sila, moć i čast, neka je na svemu Bože našu Hristovo ime do veka večno i sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.